Ovo može biti jedan od dobrih predloga da nekako eliminišemo i taj stres. Ples ili čorba od ponosa, odnosno knjiga. Često ćemo pomisliti da knjiga baš nije najbolji način za odlazak od stresa, ali mnogi ljudi koji dosta čitaju upravo svedoče suprotno. Te tako, okrenite se nekoj dobroj knjizi, a ovo može biti naš predlog današnji za vas. Gospođa Dušica Milanović, draga koleginica sa mnom u studiju emisije za Beograd, autorka knjige Ples ili čorba od ponosa. Dobrodošli. Hvala, bolje vas. Lečite li vi vaš stres knjigama ili pak pisanjem? Pisanjem. Prepisanjem, a pisanju je prethodilo čitanje. Jako, jako, jako dugačko i dugogodišnje. I bez čitanja se prosto se ne može. Ali nekako ljudi danas će često reći da se nema vremena za čitanje, da su pod stresom, da čak ne mogu da se koncentrišu na knjigu. Međutim, mnogi pisci i mnogi vaše kolege kažu da se to vežba. I da kada vežba se, dobro, ja vam nisam za to sagovornik, pošto sam ja završila književnost, celog života pišem knjige, napisala sam mnogo, jeste mnogo romana, život, a ovo je poezija. Međutim, mislim da poezija jeste odgovor na vaše pitanje. Znači, ne knjiga, već poezija, jer je svakom lako da pročita strofu, stih, pesmu. To je ipak najlakše, a verujte mi da dobar stih može da razgali dušu. Kako je izgledao put od završetka studija ili pak, dakle, kraja studija do novinarstva? Pa ja sam se svesno odlučila za novinarstvo zato što kad sam završila književnost, nekako mi je bilo to najjednostavnije, kako bih rekla, ja sam, to je i zbog temperamenta. I kad sam krenula sa novinarstvom, svi su, uvek je bilo, e, ona je završila književnost, dajte operu. Ona je završila književnost, dajte slikarstvo. Sve je nekako tako, umetnost i književnost, da bome. Ali nekako sam se pronašla i eto, skoro 17 godina sam uređivala feljton, uređivala sam kulturu u politici, stalno pišem za kulturnu rubriku, a umeđu vremenu sam objavila nekoliko romana, nekoliko zbirki kratkih priča, nekoliko zbirki pesama, nekoliko monografija, malo pre smo spomenule, monografija o Živanu Saramandiću, zatim sam napravila jako dobru monografiju o slikaru Arsu Ivanoviću koji živi u Americi, tako da sarađivala na mnogim monografijama, na mnogim... Prosto, eto, to je moj put. Da, da. Kako se onda vi osjećate kada pročitate neke druge novine u kojima neki ljudi pišu na određeni način koji nikako nije... Ne književni jezik, hajde, književni jezik je malo dalje, ali ni pravilno, ni, kako da kažem, pravopisno dobro. Pa evo, sad su ove SMS poruke upropastile sve i ono što smo malo znali od jezika. Da. Pa šta da vam kažem, novina se prodaje, sve se novine prodaju zahvaljujući naslovima. I vi pročitate naslov, a posle vidite da zapravo u tekstu ni nema onog što se je najavilo. A vidite, svi smo svedoci ove neverovatno dobre kampanje u vezi sa ćirilicom. Znači, povratak neki, kako bih rekla, nekakvom našem korenju, nečem što nam je vrlo važno, jer znam ja da je sve, svi mi znamo da je sve latinica, da je internet latinica, da je lakše, da smo svi navikli, da bome. Ali je velika prednost znati jedno i drugo. Jako je dobro znati jedno i drugo i verujte mi, kad se taj SMS pošalje, ne bi bilo loše, svega je sekunda ili dve da se pročita ono što ste napisali. Da, da. Jer se tu najviše greši i kad dobijete tako nešto, dobro, to važi za nas koji čitamo pažljivo i čitamo kritički. Inače, to više niko ni ne gleda. Sada mi je palo još jedno pitanje na pamet kada govorimo o jeziku, o izražavanju. Pa dakle, kod televizijskih novinara, voditelja, često se može čuti brkanje između jel i jer, skraćenica. Pa se onda kaže, jer se osjećate danas. Ne samo to, nego u vezi čega, umesto u vezi sa čim. Uzmite vašu knjigu, umesto uzmite svoju knjigu, to neko... Dobro, da, ali to su neke stvari, kako da kažem, koje se možda mogu malo i oprostiti. Možda, ali zbog čega i odakle potiče... Trebalo bi da se ništa ne oprosti. Naravno, ali odakle potiče ovo mešanje jer i jel?
Pa od toga što mi imamo to jednačenje suglasnika po zvučnosti, pa onda ljudi svašta sebi dozvoljavaju. Znate, vi imate ovo spasava, spašava. Vi i dalje vidite da ljudi koji se bave naukom, koji se bave književnošću, kažu spašava, a kaže se spasava. Tako da prosto, a znate šta je sad najveća zamka? Što vi u našim pravopisima imate obično može i to i to. Zamislite. To prosto jeste. Da. Kaže, možete i zarez, možete i zapeta, a kaže se zapeta. Tako da nije tačno da se može i to i to. I šta sada da posavetujemo mlađe kolege novinare? Gde oni da potraže sve te informacije koje su važne za bitno izražavanje ukoliko žele da budu? Pa malo pre na početku razgovora ste jako dobro rekli, potrebno je čitati, čitati, čitati. Jer znate, vi čitajući u stvari nesvesno formirate jezik, nesvesno formirate mišljenje, nesvesno se obrazujete. Čitanje je neobično važno, pa makar nije bitno koja je literatura. Prosto da ne bih delovala kao baba roga, da ne govorim samo o toj dobroj literaturi. Postoje i lakše knjige koje se lakše čitaju i koje su, kako bih rekla, dobro napisane, dobrim jezikom. Jer literatura je napisana dobrim jezikom i kad je vi čitate, vi svoj jezik prosto nesvesno ispravljate. Kakav je Ples ili Čorba od ponosa? Pa ja bih voljela da pročitate. Da, ali vrlo interesantan drugačiji naziv. Drugčije, da bome. Prošla moja zbirka kad sam gostovala kod vas, zvala se Sviklost i tada vam se dopao naziv Sviklost, što je značilo navići se. A ples je neka vrsta, mi svi plešemo između nečeg. I ovo o čemu vi sad i ja razgovaramo, zapravo... Ples između reči. Između reči jeste. A čorba od ponosa... Znate, ta čorba, to je jedan jako, to je turcizam. I u čorbi je sve i svašta. A mi zapravo zbog nekakvog ponosa koji, to je više pesnički, koji sami sebi napravimo, u stanju smo svašta nešto, a plešemo da bismo izbegli. Eto, prosto sam htjela da napravim neku igru reči i da zainteresujem ljude, da pročitaju pesmu. Da malo uz poeziju zaborave trenutne probleme, a s druge strane... Sad sam došla s letovanja. Verujte mi da na plaži vidim da naravno žene čitaju knjige i čitaju poeziju. Divno, pa to je ohrabrujuća vest. Za mene da. Da. Kada vi najlepše pišete? Kada vi najlakše pišete? E pa ja imam tu neku sreću da imam neku vrstu nadahnuća. Tako da mene sama ta nekakva inspiracija natera da nešto napišem. Tako da prosto je to je, kako bih rekla, to je neka vrsta sreće, neka vrsta, ajde da kažemo, talenta. A kada sednem da nešto namerno napišem, obično ne budem zadovoljna. Da. Jer je to onda konstrukcija. To očekivanje i namera. Yes. Sa druge strane, dugo godina radite u dnevnom listu Politika. Šta je po vama tajna da još uvek Politika drži određeni nivo? Je li to zbog toga što je, kako da kažem, deo državne svojine ili ne? Tajna je u dobrim novinarima, dobrim urednicima, kako to se preporučuje. To dobro, neka. U ljudima koji zaista vode računa. Tajna je u, recimo, da mi imamo jako puno lektora, redaktora, ljudi koji čitaju ono što se napiše, da mi prosto, kako bih rekla, ne idemo na prvu loptu, da nije, jer vi ne može se više tisak, kako kažu, ili štampani mediji upoređivati ni sa televizijom, a pogotovo ne sa internetom i sa vestima koje stižu. Znači, vi morate da objasnite vest, a kad je objašnjavate, objasnite je najboljim mogućim jezikom ako možete. Znači, prednost Politike u tome da zaista ima dobar profil dobrih novinara, dobrih urednika i da se neguje i jezik i neguje se, kako bih rekla, tema. Vi vidite da se analiziraju događaji koji su važni. To hoću da kažem, Politika može također da bude antistres program. Jedan zapravo zahteva jedno smirenje, vodi do smirenja. Zavisi što čitate. Samo ne prve stranice. Da, kada čitate Momu Kapora, kada se prisjetite nekih lepih reči i nekih rubrika o Beogradu, ali čini se da je nekako i sve satkano drugačije. Nije tako brza novina kao ove druge.
Pa ja se nadam da jeste, nemojte tako. Brzo u smislu tekstova, ne možete pročitati tek tako, morate odvojiti neko vreme, bar se meni tako čini. Jeste, jeste, da. To ste upravo. Hvala vam puno, Dušice, na izdvojenom vremenu. Evo, mi preporučujemo da ovog leta... To je upravo izašla knjiga, da li mogu da kažem Izvolite. Da ju je izdala Pesnička manufaktura Sveti Sava, da je zaslužan urednik Živko Nikolić, da je recenziju napisala Ana Drasla, što mi je jako važno, a pogovor Jevrosima Ristović, naša velika pesnikinja, što je meni posebna čast. Divno. Ovo jeste svedočenje kako možete svoje ljubavi prema pisanju i čitanju nekako umnožiti, odnosno dakle baviti se i pisanjem i novinarstvom i svim onim ljubavima koje osjećate u sebi. Hvala. Sve se može kad se hoće. Tako je, tako i kada se odvoji vreme za to. Tako. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vašem. Vam.